Nastavljamo dalje. Stari zanati su u pitanju i moj prvi gost, baš na ovu temu ćemo sa njim i pričati, Dragan Šubatlija iz Delaćarka. Dobro jutro, dobro vam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Vi ste dobro putovali. U redu. Vama je poznat ovaj teren, vi ste često do Banovaca putovali, tako da vi znate ovaj teren. Sve. Poznat po Sremu, sve znamo, da. Da. Evo, nešto kasnije ćemo malo i pogledati, kolega će prikazati čime se vi u stvari bavite, koliko dugo ste vi u ovom zanatu? Pa u ovom zanatu sam otprilike jedno 25 godina. Znači, to je tradicionalno porodičan zanatski vid rada i gledam da tu vrstu zanata nastavim i da je unapredim. Znači da prenesem na svoja dva sina i nadamo se da ćemo trajati još neko izvesno vreme dok prilike budu, dok ljudi koji kupuju naše proizvode i koji vovu proizvode da da bude potrebe za tim praktično. Je omladina zainteresovana, ili hoće deca, ili uopšte su ljudi zainteresovani? Pa jesu u određenoj meri, znači prvo im bude zanimljivo. Evo vidimo, ajde da objasnimo prvo gledalcima. Šta ovo vidimo? Pa znači to je... Ovo je vaših ruku delo. To je mojih ruku, je ručni rad, predmeti ručne izrade. Znači radi se o reparaturi, o prepravci pivskih burati. Znači, buradi koja si imala namenu za točenje piva u restoranima, posle određenog broja upotreba i nekih nedostataka, ta buradi izlaze iz upotrebe i nemogućnost pranja. Inače je materijal izuzetno kvalitetan, znači materijal koji nema vremensko ograničenje u odnosu sa svim ostalim drugim stvarima, i onda mi dajemo proizvode za upotrebu, za namene što treba. Vidjeli smo za roštilj ili tako, koja je namena ovo što ste napravili? Ovo što se koristi, znači to su sudovi poput talandara, kod nas u Sremu kažu talandara, u Hrvatskoj kotlovina, dagara u Bosni, sve sam nazive, pošto imam prijatelja širom pa onda znate širom bivše Jugoslavije i mogu se i pohvaliti da na svim kontinentima ovih proizvoda ima. I jednostavno, sad, da kažem, u zavisnosti od podnevlja, tako se i koristi. Kod nas u Sremu se koristi uglavnom za pečenje ribe, za pečenje, kad su svinjokolji, pečenje džigerica u maramici, za pečenje, pohovanje i sve ostalo, za razliku drugim, ljudi jednostavno koriste i imaju poverenja u ovaj sud da će hrana spremljena u tako jednom kvalitetnom sudu i u prirodi. Uglavnom preferiram tu neku varijantu kuvanja hrane i spremanja hrane u prirodi. Znači, boravak u prirodi je nešto što svakom čoveku pričinjava zadovoljstvo, i posle takvog jednog boravka koji je začinjen sa dobrom hranom, bude doživljaj kompletan. Gde se nalazite za burad? Kako nabavljate vaš osnovni materijal? Osnovni materijal uglavnom kako se snalazim sa otpada. Znači, to je nešto što posle veka upotrebe završava na otpadima, ili novija varijanta, u Mađarskoj se kupuje pivo, pa je to bure od prokrona, od inoksa, kako god već, bude nepovratna ambalaža. Posle upotrebe ta buradi završavaju kod mene, znači pod mašinom, pod brusilicom, i onda mi pravimo po želji šta već ko. Ovo je samo deo programa koji smo ovdje vidjeli. Šta još pravite, šta još vaše ruke znaju da naprave? Pa uglavnom šta je osnovna stvar, ovo kad govorimo o starim zanatima. Znači, sve što dođe u radionicu i sve što dođe pod ruku, da bi bilo ručne izrade, koristi se neke stare načine i stare mašine. Tako da sve što napravimo prilagođavamo potrebi ovoga. Da kažem da od bureta imam nekih 17-18 vrsta proizvoda. Zadnje nešto što smo radili je mini pivar. Znači, proizvodnja piva u kućnom ambijentu. Znači, to se neke količine piva od 50 litara nedeljno ili mjesečno, znači za svoju upotrebu, i to je jedna oprema koja pravim pivopijama pričinjava posebno zadovoljstvo. Radite i po poručbini, radite nešto i sami? Tako je. Znači, šta, uglavnom dobar deo ljudi koji dođu, uglavnom mi ispričaju telefonom šta bi to njima trebalo. Pa vidjet ćete vi kasnije, imate slike od tih proizvoda, pokušavamo da zadovoljimo
više stvari jedan put. Obično ja volim da kažem da samo kafa 3 u 1 može da zadovolji sve. Evo mi smo uspeli sad da dođemo do 5 stvari, 5 elemenata nekih u jednoj stvari, da bude manje ovaj nekih drugih nedostataka. Znači da se svi nedostaci, da probamo da iznivelišemo te nedostatke. Nalazite se u Laćarku. U Laćarku, da. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, Dragan Subatlija, nije Š nego S, vi ste ipak Š, i da se informišu o svemu, tamo se nalaze svi proizvodi, vaš broj telefona, ima li posla, kakva je situacija? Posla, otprilike, kod nas je sve, kad krene proleće, onda ljudi nekako dobijaju više volju za izlaskom u prirodu, i onda s proleća se to nešto malo više, malo više ljudi interesuju, kako zima odmiče, onda neke druge vrste proizvoda, cediljke za čvarke, burad za rakiju, burad za vina, posude za kišeljenje kupusa i tako. Jeste planirano nešto novo, jel razmišljate o novom artiklu? No, u novom artiklu pokušavamo da napravimo jedan sud za kuvanje svadbarskog kupusa. U Sremu to nije svojstveno, međutim, postoji lovačka udruženja koja sad sve više prave neke varijante sa nekim proizvodima, sa srnetinom, sa koje čim, znači ona varijanta sa mešanjem drveta i mesa da dobije miris. I ono što je jako bitno, što me zanima i što idemo na tu varijantu, da pravimo sud ili, ajde da kažemo, jednu vrstu mašine ili posude, kako god, za sušenje ribe. Znači za obradu ribe, za obradu sušare za šumske podove, znači za gljive, i mislim da bi to moglo da u ovoj, što kaže Erik, kad se priča o etnoturizmu, o zdravoj hrani, o biohrani, znači da bi to vrlo lako moglo da zadovolji potrebe, znači korisnika. Tržišta. Stari zanati polako izumiru, ali nekako i opstaju. Eto, vi toliko godina opstajete. Na pitanje kad smo počeli priču vezano za stare zanate, jednostavno sam razmišljao dugo vremena šta to reći, kako nastaviti i sve ostalo. Mislim da je prevashodno u celoj priči vrlo bitna ljubav prema tom poslu. Mislim da u mnogim slučajevima nedostaje ljubavi, znači nedostaje volje za tom vrstom posla. Pare tu, što kaže, para nema, i svakako jako teško se dolazi do para. Ali jednostavno, znači vi kad volite svoj posao, onda taj posao nadograđujete i imate nameru da posao prenesete i sve ostalo. I to mislim da je prevashodno najveći problem u celoj priči. Vi danas možete da kupite radionicu od starih majstora za vrlo malo par. Čak šta više, to završava po otpadima. Naslednici nemaju obzira prema nekim stvarima, ne znaju šta to sve ima vrednost. Jeste vi uspeli nekad nešto da nabavite od starih kolega? Pa vidite, ja nisam imao, zato što imam oca koji je to sve ranije uradio. Sledili ste, da. Otac je ranije, dok je to bilo još nešto, neke stvari nabavio. I onda smo mi, trudim se da svaku priliku iskoristim za proizvodnju, odnosno da napravim sam sebi alat. Znači da prilagodimo. Znači kod nas nema CNC mašine, nema digitalnog crtanja, nema AutoCAD-a i sve ostalo. Znači sve ide i sve se radi ručno. I jako bitno je varijanta da proizvodi se razlikuju svaki. Nijedan proizvod nije isti. A kažite mi, jel mogu djeca da kod vas na praksu dođu, jel dolaze, jel interesovanje, škola? Pa vidite, u Sremskoj Mitrovici nema tog zanata. Kadra? Ne školuje se više, znači ne školuju se mašin bravari, ne školuju se limari, nema. Znači ovo je klasična zanatska radionica. Jel mislite da polako zanat izumre? Da, da. Znači, da omladinu ne zanima? Zanat, samo ne znamo šta će nam deca raditi, gdje će se pozapošljavati. Pa verovatno na internetu. Verovatno. Da, i na Facebooku. I na Facebooku, da. Dragane, hvala lepo što ste bili gostiteljnik programa. Želim vam puno uspeha i dođite mi opet da malo predstavimo
neki novi proizvod, a gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu i o svemu se razpitaju. I samo da, samo da dodam, znači postoji Facebook stranica Proizvodi od pivskog bureta. Tu ima i hrane i svašta, tako da je to jedna kompletna otprilike informacija vezana za, za moje, moj rad. Možemo da poručimo i proizvod i hranu ili to je u, sve, to u paketu? Sve. Hvala vam na pozivu i radit ću se da zvate. Hvala lijepo.